Plastične kese deo su naše svakodnevice, a koliko je njihova upotreba globalno veliki problem pokazuju podaci brojnih ekoloških organizacija i Ministarstava životne sredine na Međunarodni dan bez plastičnih kesa. Hiljade organizacija širom sveta skreću pažnju javnosti da jednokratne plastične kese koje čovek koristi u proseku 25 minuta ostaju u životnoj sredini narednih 100 do 500 godina, koliko im je potrebno u proseku da se raspadnu. U tom periodu emituju otrovne materije koje zagađuju ekosisteme, vodotokove, zemljište, vodu koju pijemo i hranu koju jedemo. Čestice mikroplastike pronalaze svoj put preko morskog ekosistema do ljudske trpeze, ostavljaju nesagledive posledice po čitav živi svet, uključujući i čoveka. Plastika mnogo ugrožava život u sredinu i ja bih to zabranio. Trebalo bi da budu papirnate neke ili svako da ponese neku torbu da vrati kući robu. Mnogo koristimo. Sad su počeli ove razgradljive da se uzimaju, ali ima i ovih dosta. Nemam drugo što da nosim. Ja sam protiv toga. I plastične flaše. I one dosta život u sredinu ugrožavaju. Ja neću da je bacam da zagađujem ovaj sredinu. Je li teško uvesti naviku da se u prodavnicu ide sa platnenom torbom? Pa teško. Širom sveta svakoga trenutka se koristi milion plastičnih kesa. Primera radi, u Evropskoj uniji godišnje se proizvede 3,4 miliona tona plastičnih kesa, što odgovara težini više od 2 miliona automobila. Stručnjaci kažu da je 80% morskog otpada nastao upravo od plastike. Ova vrsta otpada je pošast modernog doba koju možemo zaustaviti jedino ako se okrenemo ekološki prihvatljivim rešenjima. Ministarstvo zaštite životne sredine Republike Srbije od svog osnivanja pokrenulo je niz mera koje su dovele do smanjenja upotrebe plastičnih kesa. Njihove kampanje dale su rezultate jer statistika pokazuje da se u Srbiji smanjila upotreba kesa od kada se one naplaćuju. Dan bez plastičnih kesa ustanovljen je na osnovu Međunarodne inicijative za budućnost bez plastičnog otpada, koja upozorava svet da je planetarno zagađenje plastikom globalna katastrofa koja se razmere tek na slučaju.